jutra ustajem u 5. Mrzim sebe, mrzim čitav svet. Jednu ljutu popijem u hodu, bolje je to nego živu sodu. Posle posla oko 2:30, kada svojoj kući pođu svi, a ja krenem pravo u kafanu, jer me niko ne čeka u stanu. 0:0, moj je život 0:0, otkad si me ostavila ja ne mogu da se sastavim. 0:0, a dobro si me čula, u kafani ovaj će mi život proći, meni nema pomoći. 0:0, moj je život 0:0, otkad si me ostavila ja ne mogu da se sastavim. 0:0, a dobro si me čula, u kafani ovaj će mi život proći, meni nema pomoći. Svakog jutra ustajem u 5. Mrzim sebe, mrzim čitav svet. Jednu ljutu popijem u hodu, bolje je to nego živu sodu. Posle posla oko 2:30, kada svojoj kući pođu svi, a ja krenem pravo u kafanu, jer me niko ne čeka u stanu. 0:0, moj je život 0:0, otkad si me ostavila ja ne mogu da se sastavim. 0:0, a dobro si me čula, u kafani ovaj će mi život proći, meni nema pomoći. 0:0, moj je život 0:0, otkad si me ostavila ja ne mogu da se sastavim. 0:0, a dobro si me čula, u kafani ovaj će mi život proći, meni nema pomoći. Ovaj će mi život proći, meni nema pomoći. Dragi gledaoci, dobro veče i dobrodošli u još jedno vrlo uzbudljivo izdanje emisije Dona Show. Ja bih pre svega želela dobrodošlicu grupi Adonis, kao po običaju. Ivana, Ivica, dobro veče. Ja moram nešto da kažem gledalcima, verovatno primećuju da se nešto krivim levo, desno, zapravo pokušavam da vidim da li se možda moja haljenica providi, jer u slučaju, dragi gledalci, da se providi, ja verujem da će onda ovo biti jedna od najgledanijih emisija. Slažem se. Da li da se provodi ili... Pre svega htjela bih da se zahvalim tebi, da ne kažem vama, da ne persiram. Ne, tamam posla, pa ja sam Sweet 16, da ne kažem 16 godina tek. Savršenoj emisiji. Hvala ti što si nas pozvala da budemo tvoji dragi gosti i pratići bend u ovoj emisiji. A večer ćete biti da pozdravim vaše ili naše goste. I da kažem da smo mi trenutno, da ne kažem trenutno, pre par meseci izdali album za Gold produkciju. Zaista smo puni i prepuni obaveza, znači najmanje stižemo da se posvetimo sebi od obaveza, od promovisanja po raznim televizijskim i radio stanicama. Dobro je da još nisi promukla, Ivana, dobro je. Vidjet ćemo Ivica da li je promukao, ne znam. Ali dobro, jako dobro nam je krenulo. Nikad nije dobro, ali ja kažem jako je dobro za početak. I da najavim da smo odradili 2 spota za pesmu Pomeri se s mesta. Jel ja treba da se pomeri, Ivana? Jer smo haljnice. Da budeš u kadru ipak, najkrupnijem kadru.
I tako, uglavnom, spotovi su pripremi, znači za Pomeri se s mesta i za pesmu Dom. Vidjet ćemo, možda i treća bude, da kažem, treća sreća. Treća sreća. Ali spotovi su pripremi, nadamo se iduće nedelje da ćete ih dobiti. Ja se iskreno nadam. Mi prvi, je li tako? Dobro. Ivice, dobroveče. Ja moram samo da kažem gledalcima da će nam Ivica večeras biti posebni gost i imat ćemo prilike, Boga mi Ivice, i da te mučimo, i da te mazimo, i da te pazimo, a Boga mi da te slušamo. Pa dobro, i mi ćemo vas, malo mi nas, pa ćemo da vidimo. Da me mazite. I to ako treba. Ako treba i to. Hoćemo samo još jednom da pozdravimo i ostatak benda. Da, evo šef Miloš. Ovo je malo moje vrućina ovde vidim i tu je žare. Miloše, je li zbog haljinice? Lepe. Prizna! Ja znam da je lepa, samo me interesuje da li se providi. Ne, sve je okej. Sve je okej? Da. Dobro, ja samo da najavim, naravno, kao i uvek, svoje rubrike, VIP. Kao što sam rekla, bit će zaista uzbudljivo večeras. Imam posebne goste, verujte, ostanite sa nama do kraja, bit će jako uzbudljivo. Tu je rubrika Pepeljuga i princeza, vidjet ćete našu manekenkicu i naravno igrice bez granica, bez kojih, pravo da vam kažem, gledaoci, ne bih mogla da zamislim moju emisiju Dona Show. Pa, hajde malo da uđemo duplje u naš studio i da vidimo ko su večerašnji gosti. Evo, Ivice, mi smo zauzeli našu poziciju, napokon. Ovako, ja sad, dragi gledalci, kao što sam rekla na samom početku, ja retko kada imam tremu, zaista, u stvari možda sam imala samo kada sam nadala svoju prvu emisiju, to je bilo pre 2 godine, ali kada se u našem studiju nalaze sve same zvezde, ali prave zvezde estrade, onda zaista imam tremu. Trudit ću se da se to ne primećuje, jer sam mala brbljiva mačkica, pa se nadam se neće primetiti. A da ja prestanem da pričam, pa da najavim svoje goste. Na početku samom, moj prvi gost, ne mogu da kažem da mi je po prvi put u emisiji, već drugi put gost emisije Dona Show, je po mom mišljenju, a verujem i po mišljenju mnogih gledalca, pravi kralj narodne muzike. Dame i gospodo, večeras Hasan Dudić. Hasane, dobroveče. Po drugi put, je li tako, Hasane? Po drugi put, a nije onda piće još prilike. Pa ako bude treća, onda Boga mi će biti to treća sreća u još većem studiju. Ko zna što može da se dogodi. Ko zna što može. Ja samo, Hasane, pričat ćemo puno, ja bih mnogo voljela da najavim svoje druge goste. Moram da kažem onako u kratkim crtama, dragi mojim gledalcima, da sam zaista srećna jer ja večeras po prvi put imam pravu estradnu porodicu. Ali kad to kažem, onda zaista to i mislim, jer večeras sa nama kraljica narodne muzike, isto kažem po mom mišljenju, Zlata Petrović. Zlata, dobroveče. Dobroveče tebi i dobroveče svim dobrim ljudima. Ja malo ne volim taj epitet. Kraljica, da. Može princeza. Pa dobro, u svakom slučaju hvala ti. Ono što naravno gledalci, nisam sigurna baš mnogi, ovi mlađi da li znaju, ovi stariji sigurno znaju, Zlata Petrović je bivša supruga Hasana Dudića i pričat ćemo malo više kasnije na tu temu jer verujem da će naše gledalce to interesovati s obzirom da imamo uključenje uživo. Pa eto što god budu htjeli da pitaju Zlato. Koliko ti imaš tremu, tako i ja, zato što mi je jako značajan ovaj današnji dan. Znači, pre 24 godine... To da najavimo, slobodno. Ja sam postala majka na današnji dan, znači pre 24 godine, prvi put sam postala majka i rodila svog sina. Dotičan gospodin u našem studiju, Miki Dudić. Miki, dobroveče. Dobroveče. I srećan rođendan, Miki. Miki će večeras dobiti divne poklone, veruj mi. Nadam se. Vidite kako, samo da, evo mogu opet ja, Zlato, ja i ti ćemo vidimo. Kako da ne? Možemo zajedno da vodimo. Nema problema. Miki je i kompozitor, ajde malo mi pomozi, tekstopisac, Miki piše za mamu ili kompone, šta Miki? Više kompone, bavi se više muzikom, mada više ovako radim kao svirač po klubovima, znači radim razna veselja, razne tipove veselja, ali krenuo sam sa normalno uz majku, uz oca, uz princezu i uz princa kralja, kako da nazvati. Veruj mi da jesu, a ti to najbolje znaš. Pa naravno, ja se slažem. I trebao bi da budeš jako ponosan. Veoma sam ponosan na njihov stvarno uspeh i
kako kažem, prijemi svaki put kad me hvale roditelje, naravno to. I gledam uvek da budem bar približno koliko su oni uradili da bar muzički budem tu neki deo njih. Tu negde uz kralj i kraljicu. Uz kraljicu, da. Dobro, a mali gospodin se zove... To je mali princ valijant. Mali princ, pa evo mi imamo ovde prinčeve, kraljeve, princeze. Jovan, tako je? Jovan. Dobro večer, Jovan i tebi. Hoćeš i ti da pevaš večera sa nama? Ja i ti ćemo samo aplauze, vaš. I da, znaš kako, kad budu delili ove poklone, da uzmemo ja i ti po 2-3 poklona, pa da idemo kući. Da, oni su poklone došli. Za školu da poneseš. Za školu, nek se nađe. Dobro, i ja samo da najavim četvrtog gosta, već ste ga naravno upoznali, grupa Adonis, i sa nama večeras Ivica Erović. Ivice? Dobro večer svima. Dobro večer. Dobro večer gostima koji su sa nama. Da li ti imaš temu kao i ja, sa obzirom se nalazim ovde sa vrlo poslednjim gostima? Vikenda da, ali već ovoga ne. A što prošlo? Da se nešto desilo da ja ne znam? Pa ne, ja šta znam, novi ambijent, novi studio. Aha, misliš zbog emisije? Malo dok se da. Aha, dok se malo a zato si ti izgradio tu lutkicu iz pilota? Vele prodaje igračaka pilota, naravno uvek sa nama vidite ove Jastučiće, evo Zlate već uzela jedan. Ovako ne mogu da se... Ja sam ostala bez Jastučića, Miki je isto, svi smo uzeli po jedan Jastučić. Našli su se svi. Super. Cijelo životinjsko carstvo. Cijelo životinjsko carstvo. Evo ovako, mogu ja sad dama, mogu prvo sad dama. Kako da ne? Hasane, ne ljutiš se naravno. Ono što će naravno interesovati moje goste, moramo da krenemo od te priče. Evo, rekla si na samom početku, pre 24 godine si postala majka. Evo ga, Miki, velika beba je sada postao. Kako, ono što me naravno interesuje, kako izgleda, s obzirom da se Hasan nalazi trenutno pored tebe, a znam da će interesovati naše goste, kako izgleda kada se pojavili do sada nekada zajedno u nekoj emisiji? Pa ja smo mnogo puta i Hasan je normalno, mnogi ljudi koji prate naš rad znaju da je Hasan, znači, dođe da mi ruke greš, a snimila sam pre 25 godina, da je normalno Hasan najveći krivac, da, za tu pesmu i u stvari za moj sam početak, za neke moje uspehe i normalno i kasnije stalno smo krivac, jeste, ne bi se ovoliko mučila, znaš. Ali smo i tu saradnju nastavili bez obzira i kada smo se razveli, mogu, evo ja pozdravljam Draganu, njegovu suprugu, znači... Da nije toliko dobra žena, možda ne bi imali takav odnos, jer se dosta ljudi čudi kada ja i Dragana, na primjer, odemo i na kafu i kad se posvećujemo, jednostavno se stvarno družimo. Što je zaista redkost, pogotovo na ovim prostorima. Ona je divan čovek i ja sad ne bih voljela, šta znam, da ne bude, ali to ni slučajno nije poltronski, već je to istina i to ljudi znaju. Tako da Hasan i ja sarađujemo i često i radimo i hvala dragom Bogu da, eto, mislim, zašto, ako su ljudi nekada živeli, zašto bi ostali neprijatelji, u svakom slučaju meni je jako drago što sam ostala i sa Hasanom, pa i sa Jovanovim tatom, sa Pejom, ostali smo dobri drugari i prijatelji. Ja stvarno mnogo volim svoje decu, tako da... Cijela porodica je ovdje. Da, normalno volim i svoje bivše muževe. Ono što me... A koje najviše voli, priznaj? Pa sada, da li sve da kažem? Zlato, ono što me interesuje... A ti Draganu, ili tako? Voliš? I čemu posle? Neki, baš me zapravo, eto, kažem, interesuje i gledalce. Ko će, da li će Hasan to reći ili Zlata? Kako ste se upoznali? Znam da tu interesuje sve, mora fino, mora Hasan. To je bio taj trenutak. Nepažnje. Ili tako Miki? A dobro, na svirci smo se upoznali, tako da ne pričamo detalje. Govorim i kažem da je ipak sudbina za sve nas najveći krivac nekog našeg života, ne možemo da je menjamo, tako da... Mene je brat moj od tetke, isto muzičar koji je svirao isto u Šabanom u grupi i čuo je Zlatu kako peva, bili su zajedno u Italiji na nekoj svadbi i onda mi je rekao, moraj da čuješ jednu devojku. Da li ti je rekao kako lepo peva ili ti je rekao kako lepo izgleda? Pa dobro, onda sam ja bio mlad, lep, visok. A to? I onda nisam bio baš, bilo je devojaka kao i
Evo ga i beba stiže. Ali Zlata. A Hasan je bio tad stvarno u najvišem jeku, jeste. Bio i kao kompozitor i kao pevač. Ja sam došao da čujem kako peva, da. Priči. Pa, ajde Zlata, ajde. Pa da ne bude da samo ja pričam, ali ja sam pevala na nekom vašaru i njegov... Brat od tetke. Da, Lola, evo mi ga pozdravljamo, hvala ti Lola. Hvala Lola. Da. Video sam ga juče. I onda je rekao, ima jedna, kaže, mala, ja sam tad imala 18 godina, stvarno sam bila klinka. Super peva. Kao super i peva i kao lepuškaste i tako. I ništa, sreli smo se, videli i pokrenuli, pozvao je Hasan, imao je turneju, da mu budem gost. I eto, rodila se ljubav, hvala Bogu, rodila se deca. Spopadao me da ti kažem, bio sam mnogo lep, tad ja sam izbjegavao taj čin, ali eto, tako. Evo ja moram da vas prekinemo, ja vidim da imamo uključenje. Halo, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče. Samo isključite malo zvuk, da bi se bolje čuli. Dobroveče. Dobroveče. Au. Čućemo se možda opet za par minuta. Isključi, pukla veza. Pukla veza. Nego, gde mi stado smo? Kod ženitbe i kod razvoda. A ono što me interesuje, ko je koga prvi poljubio? Pa da ti kažem... Ajde Hasane, ajde priznat. Pa dobro, sve je bila obostrana ljubav, to je tako bilo i mislim da je najlepše, po mom nekom mišljenju, ako stvarno ulazite u brak, ali da je samo jedna stvar u pitanju da je ljubav presudna, a ne sada kao sada. Mislim, devojke često gledaju ključeve na stolu, automobile i tako dalje i naprave jako nesrećnu, da, jako nesrećan svoj život, a evo, ja se nikada ne kajem jer, kažem, bilo je ljubavi, dokle je bilo, kad je prestalo, mi smo se lepo razišli, da smo ostali, možda se sada više poštujemo i više volimo na neki drugi način, tako da, mislim, ne vidim ništa ružno. Bitno da je ljubav prešla u prijateljstvo. Miki, evo vidiš, svi malo da se slikaju, evo i ova se slika. To je naš prijatelj Zoki. Naš prijatelj Zoran Jakšić, pa naravno, šta bismo biti bez njega. Zakasnije. Malo je zakasnio večeras. Prošle nedelje, zato ima kritiku. Moj sastanak sa devojkom, Šta se to desilo, Hasane? Ti si mi rekao, ajde da čuju mali gledalci. Prošli ponedeljak našoj unuci, maloj Vasilisije, bila prva godina rođendan, prvi rođendan i bilo je izvanredno. Htimo da znamo ko je bio na rođendanu? Pa bile su naša familija, naši prijatelji, od Šabana Šaulića, Ljube Aličića, Sinana Sakića, Acka Nezirovića i još mnogo kolega i naši prijatelji estrade, muzike, tako naši baš... Bilo je veselo. Da. I večera će biti veselo. Evo samo da vidim, ja mislim da opet imamo uključenje. Moje dvoje žene se najviše veselile. Jesu. Dragana i Zlata su... Pošto je Dragana jedna jako lepa žena, plava, visoka, ja sam onako niža, onda smo lepo uhvatili Hasu, ona s jedne strane, ja s druge strane, jako nam je. To je izgledalo stvarno meni. Mislim da je jako lepo to videti, jer ja opet vraćam se na ono, ako je čovek dobar čovek i ako ostaju odnosi lepi, nije važno da li su... Nema potrebe da se to kvari, naravno. Ja samo da proverim, da li imam uključenje? Halo, dobroveče. Dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče. Recite nam kako se zovete i odakle se javljate? Marija, javljam se iz Žabara. Marija, dobroveče, za koga imate pitanje? Molim? Za koga imate pitanje, Marija? Za Ivicu iz Adonis Benda, ako je moguće. Moguće, naravno. Moguće, izvolite. Prvenstveno, veliki pozdrav za cijel bend, za Ivicu stvarno posebno. Hvala lepo. Nema neko specijalno pitanje, mogla bi možda neka muzička želja, ako je moguće. Može i to. Neka muzička želja? Htjela bih da čujem vašu pesmu Dom, pošto smo u familijarnoj nekoj atmosferi i pratimo vašu emisiju. Imaš pozdrav od Cecu, Marine i Maje. Hvala lepo, pozdravljamo i mi vas i bit će Dom kasnije, sigurno. Hvala puno, Marija. Jeste imali još neko pitanje možda? Ode na Marija. Ode Marija. A mi smo se ovako malo više raspričali.
toliko pitanja imam za sve vas, toliko toga želim da čujem, ali naravno, pošto je ovo muzičko zabavna emisija, mislim da bi bilo u redu da malo razvijemo tu našu priču sa nekom pesmicom. Da li smijemo Hasana da pustimo kao? Kako da ne? Možemo, ovako, zaslužuje. Ja i oca, ćemo dujeti jedan i oca. Sad položim. I oca? Rutkamo, ajde. Hasane, ajmo. Može. Što ne bi moglo što rekao moj bivši ZP-a. Jel' tako, a šta? Malo šalim, tako, nije na odmet. Ako Hasan može da prođe pored našeg medvedića, ako ne, Hasane, slobodno ga ponesi kući. Po prvi put, ajmo Miki, po prvi put, zajedno Hasan i Miki. Jovane, slobodno, nemoj da se stiče. Možda treba pomoć. Moralna podrška im treba. Leto je bilo pa prošlo, malene raste žure na jug. Došla je jesena, s njom i svadbe, sutra se ženi moj stari drug. Došla je jesena, s njom i svadbe, sutra se ženi moj stari drug. Tu devojku koju ženiš, doskoro sam svojom znao, Darimo joj zlatan prsten, o venčanju s njom maštao. Ti mi više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, da si znao da je volim, zašto si je oženio? Ti mi više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, da si znao da je volim, zašto si je oženio? Devojka moja, ona je bila, znali su mnogi, znao si ti. Zar nisi mogao da pođe s drugom, ako smo bili drugovi mi? Zar nisi mogao da pođe s drugom, ako smo bili drugovi mi? Tu devojku koju želiš, to skoro sam svojom zvao, Darimo joj zlatan prsten, o venčanju s njom maštao. Ti mi više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, da si znao da je volim, zašto si je oženio? Ti mi više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, da si znao da je volim, zašto si je oženio? O sreći ruše, ona je tvoja od sutra znam. Hvala ti druže za tugu moju i što ću večno da živim sam. Hvala ti druže za tugu moju i što ću večno ostati sam. Tu devojku koju ženiš, doskoro sam svojom zvao, Darimo joj zlatan prsten, o venčanju s njom maštao. Ti mi više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, da si znao da je volim, zašto si je oženio? Ti mi više nisi drug, ko zna da li si ikad bio, da si znao da je volim, zašto si je oženio? Zašto si je oženio? Zašto si je oženio? Want a Pepsi? Sure, okay. Yeah. It's only free. We'll play you for them. Okay. Yeah. Check it out, y'all. It's a brand new style. We bout to score the goal to make the crowd go wild. Gotta put it on down to a freestyle thing. We bout to celebrate it like we won that ring. Now anything can happen on the field. In fact, we gon' break it on down in this freestyle rap.
with y'all, not where you're from. When we move into the music, it ain't nothing but fun. We're rocking so thorough with this hip hop drum. Let's pass the good vibes till the ballin' is done. I rock to the fullest of my abilities, cause life offers endless possibilities. Tablete za muškarce. Potencijal. U svim apotekama. Veselo u studiju, naravno. Čuli smo Hasana. Hasane, svaka čast. Pa šta reći? Pa i nije nešto naročito dobro. A može bolje kao, jel da? Može. Ali kad me je Joca pratio, to je to. Pa bez Joce ništa. Jel tako? Nego Miki, je li istina da si ti stidljiv? Pa, zavisi kako kada od raspoloženja. Sad je sa roditeljima, ne plaši se ništa. Sad kad su tu mama, tata... I Joca, da nije Joce, pa ništa. Da nije Joce, inače sa Jocom sam slobodniji, bolje sviram. Jedno pitanje, stvarno me ovo interesuje. Kako izgleda, mislim, eto, iskreno rečeno, svi znamo i Hasan i Zlata su zaista na samom vrhu naše estrade. Kako izgleda biti dete poznatih estradnih umetnika? Pa veoma imponuje. Ono kad si bio mlađi, sad si već, ono su rekli, primičeš se, tu si polako, ali ono dok si bio mlađi. Pa dok sam bio mlađi, imponovalo mi, mada par puta, ono kad sam bio možda mlađi u školi, uvek su me predstavljali, ovo je Zlatin, znači prvo kažu ovo je Zlatin i Hasan. Pa onda tvoje ime. Pa onda kažu ovo ime. I onda meni neki puta bilo, ono, ma dobro, nije sad to bitno, ja sam Miki, ne bitno sad ono. Kao nije bitno čiji sam se opustim, da. Dok sam bio mlađi, sad mi baš ono mi imponuje i ono mi je drago što je tako, što su mi roditelji popularni, javne ličnosti, što su uspešni u tom poslu i Miki, svijelim da te prekine. Imamo uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Recite nam kako se zovete i odakle se javljate. Pozdrav za sve, a najviše za moje Šapčane, jeli sam ja iz Šapca. Iz Šapca? Za Zlatu i Hasana. Dobroveče. Poljubac jedan za Šapčane. Veliki pozdrav i ako može Zlata da otpeva po njenom izboru neku pesmu. A bit će u svakom slučaju, pošto imamo na programu jedno dve pesme, biće, da, kako da ne za Šapčane mora. Važi, Zlato, sve najbolje i tebi, Hasanu. Hvala. Hvala, puno prijetno. Eto, Miki, ti ne smatrate što ja ovako, hoće li žena možda da me juri posle toga? Ne, zašto? Ja sam navika tako sa svojim gostima da budem prisna. Naravno. Tu su igračke, pilot, tu nam je Pepsi. Potencijal, svi sponzori su tu. Potencijal, veoma. Pa kad smo kod potencijala... Sa tato malo pre komentarisao. Da, evo malo pre, mi u nekoj pauzi... Da Joca reklamira Pepsi, pošto on dobar je fudbaler, znaš. Ja? Daš ono, da gol i onda kao, bravo. A videli ste sada našu reklamu za Pepsi, ste videli spot? Jesmo, a mislim da vam Joca fali to reklamu. Će biti kao Beckham. Pa ne kao, on će biti... Beckham 2, kakav Beckham će u stvari biti mali za njega. Da, Beckham će tada ostaje broj deda. A on će tada bude broj 1. Je li tako, Joca? Tako je. Onda nastavi da piješ Pepsi. Za Jocu 10 flašica. 10 flašica spaka. Može po svakom, da. Za čitav razred. Nego šta smo mi krenuli o potencijalu da pričamo, Hasane? Pa hvala Bogu, meni još ne treba. Dobro, zašto to svi muškarci kažu? Ja za sebe govorim. Zlato, šta ti misliš? Ne znam, to je... Ne znam, to ne treba za kasu, to ne znam, ali... Znaš šta, ne bih želela da kudim to što se reklamiram, taj, što bi se reklo, ali mislim da je to podcenjivanje ženskog roda, tako da ne slažem se. Sve zavisi od robe kakva. Je li tako? Onda mi nismo dobre žene, ako stvarno, mi ne bih želela da tamo posla, da sad... Dobro, ali šta misliš kad muškarci dođu u godine, a pored sebe imaju lepu mladu ženu? Dobro, kažem, u tom... A zataje? Onda neki mladu. A zataje, što da ne? Ali opet, zavisi sve od žene, ako lepo je rekao Hasan, zavisi od materijala. Ili neki kupi lepog dečka. Pa znači ti, Hasane, koliko košta da žena ostane lepa? Da li ti znaš šminka, gde su mezoterapije, gde su botoksi? Žena ako nije lepa od rođenja, kako je Bog dao na svijet, onda neće nikad biti lepa, džabe da... Mora da održava, lako je vama muškarcima. Evo, moja žena, Dragana, ona ne troši ni jednu pomadu, a ima 40 koliko, 2-3 godine. Ma neka, ti se ljudi 2 godine, nema veze. Ali primjer, pa isto Zlata, šta će njoj, šta treba? Bog je dao takve kakva je, ove koje su ružne, imaju
malo poveći ljubavni ili tako. Ja mislim da svaka žena, ne postoji ružan muškarac. Ali treba i raditi na sebi, normalno. I ružna žena jednostavno ako postoji neka unutrašnja lepota, mislim da je to nešto što onako... Prvenstveno zrači, a sve ostalo... Što stavljate u drugi plan neki fizički izgled, mada je lepo videti lepu ženu, mislim, ali ako nema ništa, žena ne nosi nikakvu energiju ili muškarac, mislim, onda stvarno ništa. I to se primeti uvek, da. I genetika je čudo, kao što je rekao Hasan, mnogo žena koriste jako skupu kozmetiku. Često idu na, ne znam, 1000 nekih tretmana. Ne kažem za sebe da sam sad ne znam koliko lepa žena, ali s obzirom da sam i baka i da imam i uče. Što je za neveroti, veruj mi. Samo svoje unuci, nis drugom, brate. Ne, ali kažem. A Hasan deka? Samo svoje unuci. Ne izgledate, boga mi, kao baka i deka je najmanje, ali mislim... Koje sad kad pustim šiške, je tako još, sad kad pustim kosu, da brijem... Meni jako prije taj epitet stvarno, jer ne znam zašto se žene plaše toga da postanu bake, pa to je priroda odredila i hvala dragom Bogu da sam, mislim, hvala Bogu, šta znam, sad da se žene udaju jako kasno, stvaraju porodicu, hvala Bogu da eto. Sve išlo svojim tokom na vreme. Tako da ja očekujem da budem i baka. Sad je normalno kao. Čekaj, zato, mogu li ja prvo da postanem ja majka prvo, pa onda mi dozvoljavaš, molim, samo prvo da se udam pa na tanane. Ja moju Miličicu, znači moju snajku, mnogo je ljubim i pozdravljam i moju Vasilisu. I moju čerkicu Vasilisu. I moju priju Snežu, oni sad nas gledaju. Moju priju Snežu, tako. Pa normalno. Znači, ona je toliko zdravo i normalno dete, ona ima 24 godine, eto, neverovatno jedan podatak, Vasilisa je rođena 12. posle 7 dana je Miki, a posle 7 dana Milica. Šta si u horoskopu? Ja i Vasilisa, moja čerkica smo bikovi, a Milica je... Za jedan dan je Milica ušla u... Za 1 ili 2 dana, tako? U blizance, da. Tako da, ona je jako mlada, ali verujte da je toliko zdrava i toliko normalna. I najbolja snaha. I toliko dobro i kuva i toliko je... Da ne ureknemo. Neverovatno, ja ne znam, zato i kažem, a u poslednje vreme stvarno vidimo ovu omladinu koja... Čekaju, a ne... Pa ne znam kako da se izrazim, nikako da stanu na taj ludi kamen. Znam ja zlato. Ja čekam, a oni nikako da se... Da nađeš muža, da se udaš, rodiš dete, pa ako ne ide, lepo se razvedeš i gotovo. Nego ja mislim da nego jedno uključenje. Ljubim te, ajde malo. Evo još neko, da li mi to imamo nekoga na vezi? Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Kako se zovete i recite nam naravno odakle se javljate? Ja se javljam iz Beograda, ja sam iz Banuke, ali pozdravljam sve u studiju. Hvala. Neko posebno pitanje? Pozdrav, Ahmetić Misura. Nismo razumeli? Sve vas pozdrav, Ahmetić Misura, pogotovo Zlatu. Hvala, poljubac za vas. Jel imate i neko pitanje ili samo pozdrave? Molim? Imate li neko pitanje ili samo pozdrave? Ništa, sve najviše od Zlati i neko od teba koju ona hoće pesmu. Hvala puno, hvala, bit će. Evo, mi smo malo zapostavili Ivicu. Ivica je zavijeni, pa šta ću vidi kako porodica ovdje. Gde je Marica? Ne možda dođu da Ivice, da, ovdje, pa sam pita gde ti je Marica. A tvoja Marica? Marica je tu. Marica pobeg. Spremna? Marica. Ajde ovako da ti dopustimo malo da se pohvališ ti, mi smo se hvalili, tek ćemo se hvaliti, tek smo krenuli. Novi CD. Da, novi CD izašao je pre 2 meseca za produkciju. Pre 4-5 dana smo završili 2 spota, jedan na Rtnju i jedan u klubu Fancy u Paraćinu. Kako dođete do Rtnja? Šta ima na Rtnju da mi to ne znamo? Pa ima jedan lep. Možda snimamo jedan deo emisije tamo? Ne bi sad da reklamiramo. Ima stvarno raj na zemlji, kako je odrađeno od kamena, od drveta, od stvarno ekstra lokal, snimili smo ga jedne prilike i tu smo, trebali smo da snimamo spot za pesmu Dom u Rumulijani, ali međutim trebalo je odobrenje od ministarstva, to se mnogo čeka. I da li bi mi trebali da apelujemo sad nešto, da iskoristimo priliku da apelujemo ministarstvo? Pa ne, spot smo završili, tako da za
3-4 dana bit će gotovo oba spota i dobit će sve televizije pa ćete vidjeti. Naravno mi prvi. To je Ivice tavan posao. Naravno. Dobro, pričat ćemo naravno još, nego Zlato. Šta misliš ti da mi malo opevamo? Evo, ova gledateljka pre par minuta je zamolila za neku pesmicu. Neće vreme, možeš da zaspiš. Ovo mi kakav je danas dan. Možemo i da zaspimo, imamo krevetić, imamo jastuke, iz pilota, imamo medvediće, imamo igračke, Pepsi da popijemo hranu, još nema Zlato najbolja sa igračkom. Samo nožića da nađeš i ima i kreveta i svega. Našla sam Zlato, ali previše je daleko. Na drugom kontinentu. Nađi bliže ne. Ajde mi da pevamo. Ajde mi da pevamo dok Amerikanac dođe, mi ćemo otpevati celu ovu. Izvolite, ajmo, Miki, na noge lagane. Ajde, oco. Ajmo. Polako, ne me se umoriš. Evo ti ovaj prijatelj ovdje. Dobar je, dobar je. Tišina. Za muškarce. Potencijal. U svim apotekama. Dragi gledalci, dođu smo mi do moje omiljene rubrike Igrice bez granica. Kao što znate, moja rubrika gde obožavam da mučim moje goste, ali uživaće sa nama naravno večeras Snežana iz veleprodaje igračaka Pilot. Snežana, dobroveče. Dobroveče. Mogu samo da zamislim šta si spremila za večeras? Svašta nešto. Jel svašta nešto? Malo ćemo mučiti goste, nećemo puno, ali
malo ćemo ih mučiti, ocjenjivati i tako. Hoćemo li da krenemo sa igrom ili... Ako misle da dobiju poklone koji su prelepi, onda ćemo ih mučiti. Hoćemo od pikada, šta ćemo? Ja bih da svi gosti gađaju pikado. Svi. Miki, Hasane, nemoj da ste mi pobegli iz studija, vraćajte se. Da vidimo ko će da pobedi, da li mlađi ili stariji. Hoćemo pikado prvo. Pikado. Ajde. Jašemo u glaviće. A gde su? Evo sad ja ne umem da se snađem. Ko će prvi? Ajde, Hasan će kao džentleman. Hasane. Šta treba da radim? Da pogodiš u cilj. Ajde sad. Ajde sad da te vidimo. Boga mi, osmica. 3 puta. Čuješ šta kaže Joca? Hasane, Hasane, 3. sreća. Boga mi. Bravo. Ajmo sada Miki. Snežo, pamtiš li ti ovde ko je prvo mesto, ko je drugo, ko je treće? Evo ja ću se skloniti sa mojom providnom haljenicom. Ajmo Miki. Slavo, ti to nešto moraš da vežbaš. Na tatu Miki, jel vidiš? Miki, ovo nismo videli. Bravo. Zlato. Mogu li da prepustim i ove? Ajde. Imam ja za sve po nešto. Za svakoga po nešto. Joco, ajde Joco. Hoće li Jovan umesto mame? Jovan će 2 puta. Samo polako. Ništa ne žuri. Stani, evo ovako, stani ovde, ovako. Tu, sad polako. Za malo. Zlato, da te vidimo, Zlato. Ne, na štiklicama. Boga mi baba ova. Boga mi babica. Jako moji sinovi. Bravo. Oho. Bravo. A gde nam je 3? Ivice? Slušaj, Ivice, sad ako ne ubodeš 10. Bolje pevam nego što gađam. Ivice, nemoj da varaš. Bez Hasana ništa. Centar, bez starca nema udaraca, kažem, ali... Evo ga još jedan u mene. Ivana? Sad ćemo, prošli put sam ja vrtela bolje, Boga mi. Dona je bila najbolja. Bravo. Dona je dobila hula hula. Mislim da mi je ovo bolje. Ja ne znam da li bolje pevaš ili... Moram da proglasim pobednika. Ipak je moj bivši sugrađanin, gospodin Hasan Dudić, pobedio u večerašnjoj igri. Vidjet ćemo kasnije, imamo još jednu igru. Jel smiješ da kažeš šta je? Ko će, ti ili ja? Vrlo zanimljiva igra. Ja bih ovako, Hasan i Zlata, jedan par da budu, drugi par, Miki i Ivana. Radi se o valceru, nadam se da znate igrati valcer. Pogledajte ove mladenčiće ovde kako su slatki. Oni će vam davati ritam, a vi ćete igrati. Samo pored mikrofon, tako da se čuju. Možemo da ih spustimo pa da ih pratite. Ovako. Možete da krenete odmah. 3, 4. Jel li u braku? Evo ovako da se čuje muzika. Svadbeni marš. Naš par je ovde već pao dole. Izgleda da Hasan i Zlata bolje igri nego ovi medvedići. Snežo, šta je? Medvedići padaju, a Hasan i Zlata opstaše. A Miki, Ivana? Ne, na mlađima sve to. Jer na mlađima sve to ostaje. Da, ipak sve. Boga mi! Mislim da Mikijeva supruga neće biti... Da li Jakšić ovo slika? Gde je naš
Fotoreporter Jašiću, molim vas, evo stiže aparat, sačekajte, ne, ovo moramo da ovekovečimo za vijek i vjekove, što bi se reklo. Gde su naši reporteri? Ajmo još jednom, Snežo, ta muzika, taj svadbeni marš. Ajde! Jer, dragi gledalci, sada ovo vidimo pa ko zna kad. Hasan i Zlata. Mi igramo stalno kući. Ajmo, sad, još jednom. Ne, ovo vredi slikanja. Samo fali Dragana, jel da? Pravda si, pravda. A pravda si. Kasare, ovdje ćeš Dragani poklone, nemoj da se sekiraš ništa. Kad se igrali na Novom Beograđanci i neko je rekao... Ne, igrao si, kaže, sa Zlatom, pa rekao, šta ima veze? Nisam bezobrazne stvari radio. Kako pa bivša supruga, pa što da ne? Svake veze imaš. Ajmo mi, još jedan aplauz. Snežo. Aplauz za ovaj valcer. Jesu li zaslužili poklone sada? Na mlađima sve ostaje, tako da u ovoj igri su pobednici Miki i Ivana. Opet kažem, nadam se da Mikijeva supruga neće biti ljubomorna. Miki, neće biti čerupanja? Ajde, ja ću poslati moje goste da se mi vratimo na naše radne zadatke. Naša mečkica ovde, šta ćemo, Snežo, sa ovom tvojom mečkicom iz pilota? Ja ne znam. Neka se gospođa Zlata nasloni na nju, ili ti, Dona, možeš da se nasloniš. Izvolite mikrofon. Daj bebu tu ovam. Čekaj, Hrne. Evo, bebica, koja bebica? Daj tog Zorana Jakšića. Da vidimo mi šta je Sneža pripremila od poklona. Neko lepo iznenađenje. Snežo. A ja ću među vremenu, naravno, nazdraviti se mojim gostima, slobodno se poslužite. Naš generalni sponsor Pepsi. Posle ovog svadbenog marša. Ja ću prvo da krenem od dame, ali od najmlađe dame, za mamu, Zlatinu Unikicu Vasilicu, jedan neba sa čebencetom. Na pravo čebence. Lepo, eto, Niki, šta kažeš? Super, odlično. Ja ovo nisam imao da se. Eto, vidiš. Nije bilo u moje vreme. Da, u moje vreme to nije bilo. Mi smo vrlo nastavili. Snežana je za svaku pripremila nešto. Radi se o jednom vrlo zanimljivom žabcu koji peva jednu jako lepu pesmu. Hvala. Čekaj da čujemo šta peva. Ne razumem te. Evo ti sve. Kaži kako je što je. Šta je poklona? On će da peva. Za Hasana nešto kao uspomena na pesmu Nije mene ubilo oranje koja je neprevaziđena. Radi se o jednoj magiji. Jao! Snežana, ti zaista u sve misliš. Boga mi Sneža, hvala ti. Ovo je unikat. A Mikiju, pošto je danas rođendan, isto jedan oldtimer, ali nije traktor. A, Miki, vidiš šta je poklon za rođendan? Kako je emisija Dona Show i pilot misli na tebe. Eto, dobro sam polako pod iskrovan. Malog Jovana, jedno zaljubljeno prase. A ličiš ti na to prase? Da pokloni devojčice koji je zaljubljen u neku devojčicu. Jeli Johan? Johan? Snežana, naša dobra vila, evo šta je i dalje nešto vadi iz kesica. Žabca na lokvanju. Koji će ovaj momak pokloniti devojčici. Jao, što je sve. Jeli me? Johane? Što se sviđa, Johan? Da poklonimo mama Nadici. I za moju dragu Donu. I samo zanimljive šolje za prvu jutarnju kafu sa budućim mužem Karlosom. Hvala, Snežu! Kraj muziku, Miki. Ja sam dobila kaficu da popijem šoljic. Hvala, Snežana. Snežana! Da otvoriš da pogledaš kako se vidi. Ja hoću, a tebe ću zamoliti
Gde je naš mikrofon da malo izreklamiramo veleprodaju igračaka Pilot? Mislim da su zaista zaslužili. Zlato, šta kažeš, jer su lepi koga je mikrofon? Ali stvarno mnogo. Mikrofon, evo, Ivica je ukrao mikrofon, hoće da nosi kući. Pa. Kako, Hasane? Ovako, ja ću da sedem malo pića ovde. Evo, Hasan je smislio već. Malo frket, malo klot, najlepši je za dečije igračke Pilot. Pilot, bravo. Autorstvo hoću od svakog meseca po 10 igračke za mog Johana i Vasilisu. Pošteno. Pošteno. A vredelo je malo, je li tako? Sneža, čujemo li? Ja sam Snežana Banović, PR menadžer i komercijalista firme Pilot D.O. koja se nalazi u Zemunu, Rada Končara 27A. Poslujemo od 2000. godine, do pre mesec dana smo radili pod imenom Satel, sada smo Pilot i raspolažemo sa jako širokim asortimanom prelepih igračaka, radi se negde od 10.000 šifara, plišanih igračaka, utića na akumulator, lutki, mali milion igračaka, uvoz iz Francuske, Amerike, Kine, iz raznih drugih zemalja, Grčke, ove medvede ovde koje vidite i ovog tigrića na kom ja sedim i lava s druge strane, to nam je uvoz iz Grčke i vrlo jaku konstrukciju ima, vidite da drži mene koja imam 58 kg, a može celih 100 kg da izdrži. Firma se od oktobra preseljava na Batajnički drum gde će biti pod objektom od 1500 kvadrata i širi se program u smislu da ćemo uvoziti raznu galerijsku robu, šoljice, servise, mirišljive sveće, školski pribor, svašta nešto. Tako da eto pozivam sve da dođu da nas posete i da se uvere u taj široki asortiman sa kojim raspolažemo. Hvala Snežana puno, to je bila veleprodaja igračaka i naša dobra vila Sneža. I da obavestim gledalce da u narednoj emisiji prva 3 slušalca koja se jave stiču pravo na nagradu. Eto tako. Po izboru od ovih igračaka koje vide u studiju. Bravo, Snežana, bravo, zaslužila se Kiki, desetka čista, da. Malo smo se ovako igrali, malo smo više pričali, ne bi bilo loše opet neku pesmicu. Sad Zlata nešto, pošto ona ima novi album. Zlato. Ali malo pre Zlata, ko je posle? Ja sam onda ja ću sada pa dobro. Ja sam vam pripremila svakome po 3 pesmice. Ako stignemo, ako ne, pevat ću možda i ja malo na kraju. Zašto mi nigde ne žurimo, do 10. Ne žurimo, pa možemo i do 12. I oca je pitao roditelja, kaže do ujutru, do 4. Ja pitao i oca. I oca, čekaj samo da pitamo, imamo uključenje. Halo, da li se čujemo? Dobro večer, čujemo se. Dobro večer, kako se zovete? Ja se zovem Mirko Ćajić i voleo bih da pozdravim svoje kumove večeras, da Mikiju poželim srećan rođendan, da su mi živi zdravih 100 godina svi zajedno. Hvala kume od srca, kad zove Ćajić, svi ste prijatno iznenadio. Kako si nas pozvao, tako je pao kako smo gazali meta. Mi vas gledamo, super ste, imamo dupli razlog za slavlje, Zelja i ja vas gledamo, Kristina i svi ostali, puno vas volimo i vrlo slabo vas čujemo. Mi ljubimo naše kumove, inače ja sam mog Mirka i moju Tinu venčala. Ja sam 2 bračna para venčala i oni su ostali u braku, tako da sam dobra da budem kuma. Imaju lepu dečicu, finu, veliku. Ja ih pozdravljam, inače su jako uspešni kompozitori, svi znaju ko je Mirko Ćajić i Kristina Ćajić, znači nema pevača kome nisu pisali pesme i meni su isto na malte ne svakom CD-u po jednu pesmu, pa evo ono najsvežije i zadnje što je bilo, vodit ćemo mi ljubav, znači to su moji kumovi radili za mene, mi ih stvarno pozdravljamo, ljubimo ih kompletno, i mancu našu kumu, da i dečicu i sve. Puno hvala. Eto, dobili smo mi pozdrave, kum se javio. Hasane, pa ajmo malo da pevamo, malo veselo. Hasano se nešto praznojio. Bije promena u studiju. Joco, ajmo svi, dobili smo poklon. Imaće nas posle kako to pokloni, a pesme nema nigde. Ovdje ne sviraš, ne ustaješ. Da, još jedno.
Godine su porušile kule i mostove sreće što gradismo. Sad je kasno za novi početak, jer ko nekad više mladi nismo. Sad je kasno za novi početak, jer ko nekad više mladi nismo. Sad ne vredi ni tebi ni meni da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si u moj život došla. Sad ne vredi ni tebi ni meni da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si u moj život došla. Život smo mnogo naučili, pratila nas i sreća i tuga, a kada smo venčati se hteli, ti si našla sebi boljeg druga. A kada smo venčati se hteli, ti si našla sebi boljeg druga. Sad ne vredi ni tebi ni meni da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si u moj život došla. Sad ne vredi ni tebi ni meni da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si u moj život došla. Nemoj mene više da se srećaš, pusti s mirom da te zaboravim. Novu ljubav što sam sada sreo, hoću sa njom snove da ostvarim. Novu ljubav što sam sada sreo, hoću sa njom snove da ostvarim. Sad ne vredi ni tebi ni meni da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si u moj život došla. Sad ne vredi ni tebi ni meni da žalimo što je mladost prošla, da počnemo ljubav iz početka. Prekasno si u moj život došla. Want a Pepsi? Sure, okay. Yeah. It's only free. We'll play you for them. Okay. Yeah. Yeah.
check it out, y'all. It's a brand new style. We bout to score the goal to make the crowd go wild. Gotta put it on down to a freestyle thing. We bout to celebrate it like we won that ring. Now anything can happen on the field. In fact, we gon' break it on down in this freestyle rap. It's where you at, y'all, not where you're from. When we move into the music, it ain't nothing but fun. We'll rock it so thorough with this hip-hop drum. Let's pass the good vibes till the bobbing is done. I rock to the fullest of my abilities, cause life offers endless possibilities. Dobro, Hasane, je li prekasno došlo u tvoj život? Nikad nije kasno. Jel nikad nije kasno? Ja se voli stres. Jel tako? I Đorđe Marjanović. Tako beše. Boga mi, ja ne znam kako ćete posle ove emisije kući. Zašto? Nego ja sam čula, Hasane, da tvoja supruga, ajde malo da hvališ sadašnju ženu, sme Zlato, sme. Kako da ne pa? Ja sam pohvalila Draganu, ne radi reda, nego zato što je to stvarno istina. Boga mi velika istina, prava istina, šta ima tu? Nešto, šta sam ja to čula, neke salone, frizerske, kozmetičke, šta beše on? A Dragan ima u Šapcu, Karadžorđevoj, 56, kuću lepote, salon lepote, ima kozmetički salon, ima za kvarcanje, za nokte, onda frizerski. Ili pomažeš ti? Pa, ja... Ili samo stojiš pored onog solarima i peva Hasan, a Dragana radi. Čale je zaposlen samo da je ono depilacija. Ja volim koliko žena tamo. Tu je glavni, broj žene. Ja sam glavni maser. Hasan, moram da te prekinem, imam uključenje. Halo, dobroveče. Recite nam odakle zovete. Zovem iz Koteža, to je jedno naselje pored... Da, znamo da je Kotež. Znate gde je? Da, naravno. Htio sam puno da pozdravim Hasana, Zlatu, Mikija, malog Jocu normalno. Hvala. Da im poželim puno uspeha, sreće na novim medijima, kako da kažem. Da kažem Zlati da je lepša nego na Pinku. Super što si to rekao. Da ih podržim u njihovom radu. I ako može pesma Dođi da mi ruke greješ od Zlata. Mi trenutno nemamo... Mislim da ima ponosan tu cijel dojema. Pa ne znam gde je sad. Ja ću otpevati ovako malo uživo, pošto nemamo puno vremena, jel tako? Pripremili smo nešto drugo. Hvala vam puno. Hvala ti u svakom slučaju ovo što si rekao za Pink. Veruj mi, kad sam videla neki dan u Bravo show, znači kako sam izgledala, ja sam jednostavno pala u nesvest. Ja nisam ni mršavica, nisam sad ni neka riba, ali mislim, ne znam stvarno što se desilo. To je zato što ste pored mene u mojoj emisiji, svi su lepi. Ali stvarno nije bilo žene, nije bilo čoveka. Sutradan kad sam, ja volim pijacu, ja volim s ljudima da se družim, da pričam i tako. I onda je ono bilo, ženo, šta ti se desilo, pa što su takvi, pa šta su uradili. Međutim, da li sam se neadekvatno obukla, ili je nešto se desilo, ali ja sam ljudi... Namjerno si to radili. Ja ne znam to nešto nije bilo u redu. Ali dobro, mislim, evo sad za ono, da ispunimo želju, da. Dođi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smeješ, u noćima dugim belim, da sa tobom sreću delim. Bravo, za naše gledalce. Retko ko, Zlato, moram da kažem zaista, evo ja već 2 godine vodim svoju emisiju, retko ko želi da peva uživo. A pogotovo ovo zašto nemamo ni muziku. Dobro, Miki, da je muzikica, a? Pa ja moram da priznam i da kažem jednu pravu istinu, složit će se i Hasan i naš kolega, normalno i moj Miki, pošto on više u toku, on stalno je na splavovima radi, pa i po svadbama i po svim raznim veseljima, su se vratile one stare pesme. Bravo. Neverovatno nešto. Tek će se vratiti, ja kad krenem da otpevam Dođi da mi ruke greš, to je vriska, to ja stanem, ja ne mogu, ne znam, stvarno... I naša Pepeljiga princeza ti je tražila tu pesmu, sećaš se? Znači, traže deca koja nisu se ni rodila, znači tada, ja sam imala pre 25 godina, i sad su se vratile od svih mojih kolega, što je meni jako drago. Znači, sve te pesme imaju jednu lepu priču
jedan lep osjećaj, sada su ove malo pesme šta da radimo. Da, baš u zadnje vreme. Da, evo, Ivica to prati. Doće vreme ponovo. Radili smo ovih dana, mogu reći da baš dođe da mi ruke greješ i od Zorice Brunslik ponovo se sunce umiljava zor. Ja mislim da vratit će se sve stare dobre pesme. Zatrpana je diskografija sa ovim novim producentskim kućama i svi koji, ja takav utisak imam, svi kogode se od ovih propalih zabavnjaka latio gitare ili nešto da kao čaprkao oko muzike, oni su sad postali glavni kompozitori. I to ljudi koji prepisuju tuđe pesme, to sam ja milion puta rekao, a i sad koristim priliku, ili je to istina. Ljudi, ja smem život da založim, da kažem, da u zadnje 20 godina nije dobra pesma bila da bi mogu, u stvari, ajde, 10-15 godina. Kako ovaj talac uvatio od 200 na sat, ta je bar pesma je ostala po nečemu. A ove ostale, to je luk i voda. Mislim, stvarno je smešno. Sve su interesantne, koliko ih puta puste na televiziji, oni toliko i žive. I onda sve tako, ugušili su sad sve dobre pesme. Zlata je na prošlim... Pa i toga ima, ali vidim ja i po deci, sad puštaju, baš kolega je rekao, sad na zabavama i deca kad čuju, na primjer, mom komšiliku nisu znali da ja pevam. I baš taj momak mali, prošle godine, 18 godina punio komšija, i isto rođen kad je moj Miki, 19. maja. I kaže, izvinite komšija, da li ja mogu da pustim, kaže, malo bit će jače noćas. Sine, rekao i moj sine, današnji dan, rođen, ne grmi, ja sam u centru grada. I stvarno ubijaju, kad ti ujutru, ja čujem 5-6 pesama mojih. I ono, izvinite, bilo i narodnjaka, jer rekao, evo sad imam CD. Moja pesma. Kad su oni vidio da ja to pevam. I sad kako god me vide, kako ste čekaj kasno, ste dobro, ja sam im sad onako... Pa ja moram da kažem gledalcima, kada si gostovao, to je bilo pre par meseci, tako, u mojoj prvoj emisiji, i kada smo se dogovarali ja i moji producenti, i ja sam sad, naravno, Hasan Dudić je naravno poznato ime, ali nisam bila tačno sigurna koje su pesme. I onda sam malo onako čeprkala po internetu, ja prosto nisam mogla da sam rekla, pa ja znam ovu, to su sve pesme sa drugarskih večeri, sa matura, to sva deca znaju. Dosta sam ja napisao i za druge. Prve korake su sa mnom počeli Sinan Sakić i Šemsa Suljaković i Halid Beštić, Muslimović, Zlata, što malo ljudi, pogotovo ih mlađih to zna. Mnogo, mislim, i za Sarajevsku čitavu estradu sam napisao. Hasane, znaš, samo da skratim, moraš više da se reklamiraš. Pa, imam ja, kod vas, imam kod Dragane Mirković, DM, to je jedna divna isto televizija. I pozdravljam putem ovim i preko vaše televizije, jer to zaslužuju, a i vi ste meni dragi i isto imam slobodu da kažem da ste vi jedan potencijal. Vaša televizija i Dragane Mirković. Mislim, stvarno budućnost. Bravo za nas. Dosta je narodu... Ne, on ipak hoće da reklamiraju. Toga mi znate, ti hoćeš da budeš... Hvala ti za ovu reklamu, Hasane. Ne, posle da nam tražiš nešto. Da, lepo, znaš kako Zlata brzo koči. Ona se setila potencijala. Pa, mi tu negdje u glavi. Za ovo ćemo te posebno platiti. Ovo je baš u pravom mestu i u pravo vreme. Eto lik. Hasane, ja bih volao da imam još jedno pola sata ako mogu. Ivice, možemo malo da pustimo sada Ivicu, Zlato, Hasane. A što ne bi mogli? Miki, jel dozvoljavamo sada Ivici malo da čujemo grupu Adonis? A onda ćemo malo da pohvalimo Zlati novi CD, a onda ćemo da pohvalimo našu prethodniku Princezu. Ja samo da kažem 10 sekundi. Samo 10 sekundi, merim ti vreme. 20, kolega. Samo da kažem naš sajt www.adonis-band.com, pošto je ovih dana baš dosta posećeni, trudimo se da svima uzvratimo poruke i nadam se da će ići, da će režija pusti, ja mislim, 4. pesmu Dom za našu gledateljku. Možemo, moram da te prekine, imamo uključenje. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Rejse nam odakle zovete? Iz Borče. Borče? Rejse, za koga imate pitanje? Komšilu? Za Zlatu. Za Zlatu? Recite. Recite. Mnogo mi ekstra izgleda Zlata. Pa ne znam, verovatno zato što sam pored bivšeg muža. Tamo si ja htio sve da kažem. Eša lepota, sve Hasana na mene. Ako sam lep čovjek, nisam. Da, svežina. Stvarno, nemam reći kako izgledate, ko da imate 18 godina. To sam i ja rekla, verujte, to sam i ja rekla. Vidiš koji prosek ti ja? Ma mislim, ne mogu da verujem. Da li sam ovdje pored Hasana, to ne znamo. To sam rekla. Zato što sin slavi
Rođendan večeras. Da. Ali A svira i oca. Dobro, ko pravi mladiću. Recite ponovno, nismo razumeli. Hasan za Hasana, kažem, nije samo Zlata u pitanju. I Hasan je isto ko mladić od 18 godina. Kao mladić od 18 godina. Boga mi. Izgleda starija malo. Hvala vam puno za ove komplimente. Jako sam bolestan, vidiš. Malo sam se... Hvala vam puno za ove komplimente. Hoćemo li sada čuti Ivicu? Ajde, I Ivica. Adonis Band, Ivice. A gde je Marica? Sada pazi, slušaju te i gledaju te Hasan i Zlata. Samo probaj nešto da zabavljaš. Ivice, bez Marice. Samo probaj, Ivice. A gde je Marica? Tu je. Nekaj sa srećom, evo Zlata vam je poručila sreću. Sve pojači. Gledaj lice od kamena i vidi me sa lutilom u očima. Pogledaj, do ramena sam kosu pustio zbog tebe i život svoj napustio. Bez tebe, bez tebe, bez tebe mi je život siv. Zbog tebe, samo zbog tebe, umro sam, a još sam živ. I gde da tražim, i gde da nađem svome srcu večni dom. Gde god da odem, gde god da krenem, svi putevi vode me ka srcu tvom. I gde da odem, i gde da tražim, i gde da nađem svome srcu večni dom. Gde god da odem, gde god da krenem, svi putevi vode me ka srcu tvom. Bez tebe, bez tebe, bez tebe mi je život siv. Zbog tebe, samo zbog tebe, umro sam, a još sam živ. I gde da odem, i gde da tražim, i gde da nađem svome srcu večni dom. Gde god da odem, gde god da krenem, svi putevi vode me ka srcu tvom. I gde da odem, i gde da tražim, i gde da nađem svome srcu večni dom. Gde god da odem, gde god da krenem, svi putevi vode me ka srcu tvom. Tablete za muškarce. Potencijal. U svim apotekama. Dragi moji gledalci, imam jedno prelepo iznenađenje za vas. Upravo smo čuli da nam je dozvoljeno da umesto sat i po, koliko bi trebalo da traje naša emisija, da će ići 2 sata.
Pa bravo za nas! Bravo za direktora! Oborili smo sve rekorde, sada ne moramo da jurimo, da žurimo, sada napokon mogu da vas pitam sve što želim. Jaoj, Zlato, ajde malo, bilo je nešto te priče u vezi Granda, neki problema sa Grandom. Hoćemo malo nešto da kažemo, onda malo naravno pohvalimo novi CD. Znam da to gledalce interesuje, pa ajde. Pa ja sam to u par navrata nešto govorila. Ne bih onako da dužim, bit ću jako kratka. Što se tiče Granda i svega toga što se desilo, da. Mislim, eto, bilo je verovatno zbog nekih fotografija. Ja ne želim ovim putem da se perem, da tako kažem, da se pravdam. Ljudi koji su videli normalno te slike, shvatili su svako na svoj način. Mislim da svih ovih 25 godina koliko sam prisutna, nisam baš tako gradila karijeru na takvim stvarima. Jeste tu bilo, ja sam neko ko sve je rekao od dana kad se rodio pa do danas, ne postoji tajni nikakvih, da ljudi koji prate neki moj rad da ne znaju. Tako da ja možda sam malo i nepažljiva kad je u pitanju to slikanje i tako, ali ja sam neko ko nemam nikakav strah ničega. Ja nemam nikog da čuva ni mene ni moju decu, nemam stiliste, nemam šminkere, nemam, jednostavno sam neka ženica, da tako kažem, koja se onako borim, da, stvarno, borim se na neki svoj način, nekad se lepše obuče, nekada ružnije, nekada se zavisi, eto, ali u principu hoću da kažem da nisam ljuta ni slučajno na ljude iz Granda, družili smo se i mislim da ćemo se i dalje družiti što se mene tiče. Ja poštujem da se odvajaju poslovi od prijateljske strane i mnogo mi je drago što nijednog trenutka ja nisam bila u Grandu zato što sam bila njihov prijatelj, već zato što sam zaslužila to mesto, sigurno, i tako da jednostavno došlo je tako do jednog preokreta u životu, kao znate šta, ja kad sam se udala i za jednog i za drugog muža, poželjela sam to traje celog života, međutim, evo, vidite, sudbina vas negde okrene, pa vam sticaje okolnosti vas negde odvede, i ja kažem sve ono što se desi, možda tog trenutka ružno, misleći da je to ružno, okrene se na nešto što je lepo i što je dobro. Da su nama živa i zdrava naša deca i naša porodica i naši prijatelji, a za sve ostalo, Bože moj, ne kažem, u karijeri sam imala nekad padove, nekad uspone, ali uvek sam bila tu u nekoj zlatnoj sredinici, da, i nikada se nisam, šta ja znam, verujte da ja nikada više nisam išla da gostujem, da se, da, kako se kaže, promociju da vršim ovakvog toka putem televizije, putem novina, putem radija. Jednostavno sad možda su mi dali malo i žiškicu, da tako iskreno kažem, da ja malo se probudim i da ona možda uradim nešto više u svojoj karijeri, ja to sada ne znam, mada nisam karijerista i nisam neko ko po svaku cenu teži da, ne znam, zahvalna sam i, znači, da ne bi sad više pričala, ja ih pozdravljam, znači, i Saleta i sve ljude iz Granda, pozdravljam ih i mislim, pa dobro, svako ima svoje mišljenje. A neko je umešao tu prste, da ti kažem, ko ljubomora na Zlatu, a Zlata je za njih... Pa dobro, ustao je neko na levu nogu i rekao, ajde sad nešto tamo, nije bitno, nije važno, ja to pozdravljam jer shvatam da svako je domaćin sebe i svoje kuće i svako ima pravo i ne treba niko nikom da objašnjava zašto i zbog čega. U svakom slučaju ja sam uvek tu jer ne volim sve što je svaku svoju prošlost jako volim i poštujem. Da li je to poslovna, da li je to prijateljska, da li je ljubavna. Nikada nisam pričala o ljudima tamo gde sam jela i pila i ko je kod mene jeo i pio, ne volim da ništa kažem ružno, daleko od toga, idemo dalje, život ide dalje i ja njima šaljem jedan veliki poljubac i... Nismo ljudi. Iako ne zasluže, Bože moj. Eto Hasan da ode, nego da li mi možda imamo nekog gledalca? Halo, dobroveče. Dobroveče. Recite nam kako se zovete, odakle se javljate? Malina iz Leskovca. Iz Leskovca? Da. Recite nam za koga imate pitanje.
Pa ja, da, iz Leskovca Malina, gledam vašu emisiju, super je, lepa emisija, dobre goste imate i vi kao domaćica ste super. Hvala. Htela bih samo Zlatu da upitam onako kako se sada osjeća kao u svojoj pravoj porodici i kako je uspela da održi tu svoju lepotu, ja kako, koliko je znam, ona je uvijek ista. Pa hvala vam u svakom slučaju puno. To je najbolje iz Leskovca. Hvala, prijatno. Lepo je kada žene hvale žene. Ja uvek kažem, svaka žena koja je lepa i koja je sposobna, ona uvek voli da pohvali drugu ženu. Pa ne znam, mislim da je ono samo jedan jedini recept. Ne radi nikome ono što ne voliš da tebi neko radi i to je to. Da, i onda nemaš problema. Mislim, uopšte. A vitka linija? Pita gledateljka. Ja imam problema. Ja sam onako, znači, eto, jaka i kada sam bila najmršavija, kada sam se porodila sa mojim Jovanom, ja sam tada imala 37 godina. I znači nikada, imala sam jedno 6-7 kilograma manje, samo što sam se porodila, neverovatno, znači jednostavno tako je organizam reagovao, hormoni, nemam pojma, malo i pazim, malo se ono i čuvam. I malo pijemo Pepsi. A da. Zlato, mi opet imamo uključenje. Halo, dobroveče. Da se čujemo? Dobroveče. Halo. Dobroveče. Da se čujemo? Boga mi se čujemo, reci nam samo odakle se javljate. Javljamo se iz Beograda. Vaše ime? Goran. Gorane, recite sada za koga imate pitanje ili da li želite nekog da pozdravite? Pa, htio sam da pozdravim mog velikog prijatelja Mikija i da mu čestitam rođendan i da im bude živ i zdrav 100 godina. Gile na telefonu. Gile, to je moj... Prijatelj, jedan. Veliki pozdrav za Gileta. Veliki pozdrav za mog druga. Miki, tebe svi vole. Za njegovu čerkicu i sina. Evo mi sedimo u jednom lepom kafiću. Cijelu porodicu pozdravljam, baš me onako prijatno zanadio. Gile, da druga pravi. Gile? Evo, htio sam da kažem, mi sedimo u jednom lepom kafiću i svi posmatramo, gledamo ovu emisiju. Jel vam se dopada naša emisija, Gile? Ekstra emisija. Tako, da čujemo mi malo, da se i mi hvalimo. Da. Ništa ne budu tu gde su, dolazim kasnije. Priključujem se kasnije društvu. Ostavite u tom kafiću, kaže Miki, on se priključuje. Nećemo te mi pustiti, jel? Nema problema. Gile, morat ćete duže da čekate, mi ne damo Mikija. Neka, samo neka bude uz vas. Najbolje. Najbolje? Da, normalno. Zato što je iz najbolje porodice, naravno da je najbolje. I zato što je u našoj najboljoj emisiji, tako Miki kaže da je tako. Gile, hvala puno. Prijetno. Gile, pozdrav za Gile. Miki. A ženski ne smije da se javi. Zbog žene, a? Jer mi se nećemo to da pitamo. Ja bih sada volila da iskoristim priliku, moja omiljena rubrika Pepeljuga i princeza, i da pozovem gospođu Miriku, tržni centar Piramida, i ja bi trebala da ustanem, evo, ja ću samo malo ovako, neću nadam se nikoga zgaziti, nadam se da moja haljinica neće biti providna, jer neće, evo ovako. Evo, gde mi možemo da se, evo možemo ovde, evo ovako. Nama će uskoro trebati veći studio, ja moram da kažem. Šta ćemo, širimo se, emisija traje sve duže i duže, Pepeljugica ovde. Naša omiljena rubrika Pepeljuga i princeza, Mirika, dobroveče. Dobroveče, drago mi je da sam ponovo u vašoj emisiji, Dona. Hvala na poziv. Kao i uvek. Ajde malo da se pohvalimo, evo ova haljinica na meni. Jeste, to je iz mog butika. Kao i uvek, i u prošloj emisiji i sada, nadam se da to Dona baš lepo ovako prikazuje i ovo je model. Nešto to malo drugčije nego što sam ja zamislila, znači haljinice su mi sada najviše u trendu, ali Dijani ovo savršeno stoji, što znači da ne mora svaka maturantkinja da obuče haljinu da bi izgledala super. Mislim da je vrlo dobar outfit. Dobro, ovo je hit, tako, pantalonice sa strukom, a boga mi to Dijani lepo stoji. Je li tako? Nego, Mirika, idu mature. Jeste, idu. Šta najviše traže sada devojčice? Pa moram priznati da su to ipak haljinice. Moram priznati da svaka devojka želi da... Da su u pitanju više uske ili onako malo ove... Pa ja mislim da su više ove pufnaste ovako. Da, jeste, pošto su modi, da. Pošto su modi, tako da devojke ipak idu ka tome šta je moderno, bilo da su u pitanju boja, ali opet to nije redosled stvari koje se uvek dešava na takav način. Znači svako treba da ima svoj stil,
I to cenim kada devojke tako dođu, neću sada baš žuto ili neću sada pink, hoću da budem drugačija i zaista to cenim. Meni se uvijek sve sviđa. Mirika, ne vraćam ja ni ovo, ja nikad ništa ne vraćam, ja to nosim kući, nego Mirika, ja bih htjela, evo sada ovako Zlatu i Hasana da pitamo, to je, ajde neku tvoju ocenu, šta bi lepo Zlati stajalo? Ja sam prijatno, leto kreće, evo danas je već skoro 30 stepeni bilo, možemo slobodno reći leto je došlo. Ja sam prijatno iznenađena videvši Zlatu večeras, zaista, ja je prvi put uživo vidim i zaista imala sam prilike da vidim ono što je Zlata spominjala večeras i zaista si me oduševila, totalno. Outfit je divan, sve ti dobro stoji, evo, znači kao bela boja je fantastična. Kao da ste se dogovorili. Da, baš upravo tako, da nije bilo dogovora nikakvog, Zlati definitivno bela boja stoji super i one njene lepršave haljenice isto je savršeno stoje. Eto, ja mogu sve pohvale, zaista. A za Hasana? Za Hasana on je onako casual. Kako smo malo pričuli da je kao mladić od 18 godina. Da, to Sigurno. Znači svako treba da izabere ono u čemu se osjeća udobno, dobro i što mu dobro stoji. Hasana se osjeća mlađe. Da, sigurno. O tome ćemo tek pričati o boksu. Zaboravili smo Hasan o tome, a Miki? Miki je super. A Joca, molim, Jocu ne možemo da obiđemo nikako. A Ivica? Ivica je zgrabio lutkicu iz pilota i ne pušta lutkicu. Ja mislim da je večeras Ivica u elementu. Samo Maricu je zapustio. A Maricu je zapustio. Marica je zapuštena, izvini Marice, ali drugi put ćemo malo više, a šta misliš kako je, nešto druge malo. Pa dobro, da, ja sam i pre emisije, da, u svakom slučaju ja sam i pre emisije bila sa njom i rekla sam joj da je večeras fino izgleda i da se dopada i da nastavimo. Kakav bend, struja. Možda ćemo i sarađivati, kako, nešto smo i o tome razgovarali. I da se naravno pohvalimo, tržni centar Piramida, slobodno. Jeste, u svakom slučaju. Ove lepe stvari možete kupiti u tržnom centru Piramida, kod McDrive-a. A nije da sam slatka. Telefoni su 063 224388 i 226 1717. Eto, to bi bilo. Tu se nalazimo i još neko iznenađenje koje ni ti ne znaš. Ne znam. Da, prva 3 gledaoca koja se jave, znači imaju 10% popusta. Prva 3. Prva 3. Javljajte se. Mirika, puno hvala. Hvala i vama. Mi se nama vidimo u sledećoj emisiji. Hvala. Šta si mi pripremila za sledeću emisiju? Da niko ne zna. Niko neće znati. Pa milionu gledalaca. Neku svežu boju. Svežu boju? Mogli bismo. Dijana, hvala puno. Hvala. Mi se vidimo u sledećoj emisiji, a ja ću se vratiti nekako, meni mikrofon ne treba, ali evo ti Griću možda treba. Ivice, slobodno pusti taj stučak, tu mačkicu, nemoj da se plašiš. A ja sada, pošto smo rekli da imamo malo više vremena, evo gledam, imamo još vremena. Vrlo neka interesantna pitanja. Hasane i Zlato, Miki, uključite se. Ivice, slobodno se uključi. Kada ste bili u braku, ko je kuvao? Mogu da kažem ja. Ajde. Hasan je jako veliki gurman, ali neverovatno i jako dobro sprema klopu. Znači za ribu i za riblju čorbu. Je li domaćin pravi? Pravi je, stvarno domaćin. On je isto rak u horoskopu i ja sam, i stvarno volimo tu atmosferu. Pa da, kućnu tu atmosferu. A ja isto jako dobro kuvam. Pa evo, vidi se. Miki! Iloženom. Ko je kuvao bolje, mama ili tata? Ja se ne sjećam, ja sam tad... Bio si mama? Mleko sam to slovo. Znači, Zlatin ručak. Miki je na tatu isto. Šalim se, i mama i tata odlično kuva. Stvarno vrhunski i majka, ali ona to baš, pogotovo, mislim, ali i Ćale, stvarno ne mogu da se odlučim ko je bolji. Ćale i Keva će odlično kuvaju. I naravno i majka Dragana i ona isto fenomenalno kuva. Možda sam ja trebao malo deblji da budem, ali eto pazim malo na liniju. Pa to sam htjela da te pitam, Miki, pa nego sad ženica tvoja tu. Ženica super kuva, brzo je naučila, svaka je čast. Kako je svi hvale, pa ne mogu da verujem. Zaslužila je Kako nije došla večeras ovdje?
Sa bebice. Pa nisam znao da je I ima mesta pa kako vidi. Onda bi mi oteli snajku mnogo. Bi, pravo. Evo mi ovo zaključenje imamo. Ne može. Samo trenutak, dobroveče. Halo? Čujemo se. Halo, dobroveče. Recite nam kako se zovete i odakle se javljate. Iz Beograda se javljamo. Ne čuje se, pojačajte. Malo se slabije čujete. Pozdrav za moju koleginicu Zlatu. Hvala lepo kolega. Za Hasana. Hvala. I za malog Mikija koji je mnogo nestašan u životu. A ko je? A ko je nismo čuli, ko je na Ovde je mali Šaban pevač. Mali Šaban pevač, naš kolega. Dobro, zašto kažeš da je Miki nestašan u životu? Pa Miki je malo nestašan, bio je neposlušan, ali mislim da se popravio. Dobro, mene zna iz mlađih dana. A zašto? Sam volao po kafanama da se krećem i tako. Jel tako? Pirao je tatu, bio ovako agresivan. Jeste. Inače Miki je dobar dečko, ima njegovu porodicu i hvala Bogu, bit će sve u redu. Naravno, zašto da ne, sve uvek je bilo u redu. Uvek je bilo. Uvek je sve bilo u redu. Evo jedan pozdrav za Hasana, najveću legendu svih vremena u Evropi. Takođe. U svetu pa čak i u Evropi. Šta kaže? Šabane? Čovjek iz inostranstva. Najlepši čovjek u Evropi. Jel tako rekao? Jel tako? Čuješ Hasan? Ne, nisam. Nisi čuo. Rekao da si najlepši čovjek u Evropi. Okreni nulu. Kreni druže nulu. Rekao je da si najlepši čovjek. Najlepši, pa kad sam sam, verovatno, da ti bude mislim. A dobro, hvala mu u svakom slučaju. Ivice, steo si nešto, jel da? Vidim da. Kod klope. A stali smo kod klope. Gladni smo. Što se tiče toga, vidi se i po meni, ja se trudim da smršam i skinem po 10-15 kg, ali ne vredi. Već godinu dana zbog posla, zbog benda, došao sam u Jagodinu iz Kraljeva, tako maminu kuhinju sam zaboravio, ali zato ovom prilikom bih želeo da pozdravim drugu mamu, mama Nadicu, i da se zahvalim na kuhinji i na sve. Mama ima! A i vidi se po meni da je dobra kuhinja, samo sam toliko želeo da se zahvalim na svem, na kuhinji prvenstveno. Eto, zahvalili smo se. Nego, opet ja, Miki, uključi se sada. Opet ja ovde na ovu stranu, puste mi nekako, a ti Ivice slobodno ubacuje. Opet ja, dok ste bili u braku, da li pamtite neki, koji vam je bio najsmešniji dan? Ste imali neki trenutak, Zlato pokazala si ovako, znači Hasane, da čujemo. Samo je preusmerila na tebe. Pa bilo je i smešnih trenutaka, bilo je svašta. Čekaj, dok smisliš, imamo uključenje. Ne mogu što to smislim i ne sećam se. A smo gledani večeras. Dobroveče, da li se čujemo? Halo, dobroveče. Izvolite. Kao prvo, želimo sve da pozdravimo sve vas u studiju. Hvala puno, a recite nam prvo dakle zovete? Zovemo iz Prizrena. Ovo iz Prizrena, veliki pozdrav za Prizren. Ovako, želeo bih da pitam kako možemo da stupimo u kontakt sa Hasanom i Zlatom, da dođu kod nas da gostuju, pošto su do sad gostovale sve moguće zvezde bosanske i srpske estrade. Veliki pozdrav za Prizren, evo preko Done, preko ovog telefona možete sa Donom da kontaktirate, a mi smo tu, pa ćemo se dogovoriti. Ja ću vas samo pitati za vaše ime i prezime, pošto ćete dobiti i neku od nagrada. Važi, ja sam Elvis Karadulami, muzičar sam i... Jesmo zapamtili, evo Miki... Elvis. Da. Važi Elvise, hvala. Jeste imali još neko pitanje možda? Nema više pitanja, ode Elvis. Reki da stalno puca veze, šta? Puca veza, a Hasane, jesi li smislio? Pa nisam, ja sam i zaboravio već šta si me pitao. Nešto, evo Miki, sjeti se ti. A dobro, ne mlad, ja sam bio stvarno mali tad. A jeste doživjeli neki zajednički peh, da ste bili zajedno, kad ste... Pa dobro, bilo je, na primjer, ja se sećam, ja sam bila u drugom stanju, mi smo tada mnogo putovali, tada je bila cela Jugoslavija, znači velika. Bilo su to lepa vremena. Da, bila lepa vremena. Mnogo smo radili, ono je bilo po 3 meseca, znači hit leta, pa smo putovali.
I kada sam ja već pred sam porođaj, ja sam jako bila aktivna i sa jednim i sa drugim detetom, do zadnjeg dana malte ne sam pevala, onda nam je crkao ovaj kombi, išli smo negde za Bosnu i normalno šta da radim ja, kako moram da guram kombi sa onolikim stomakom. Tada je sneg veliki bio, to je strašno bilo neverovatno. I neverovatno i sećam se tog vremena kada mislim da vas neko negde nađe u toj šumi, u tom snegu i da ne može ni da pomisli ni jednog trenutka da žena sa ovolikim stomakom, malte ne, da ja moram, hoću, neću, mi smo ostali. Šta je super žena, Hasan, jel vidiš? Pa ne, ali eto, tako bilo je neki... Šta je super majka? Su bile to neke, mislim, stvari, u stvari, to su životne stvari, vi nikada ne znate šta vas izgleda. Sećanja i bilo je i lepih trenutaka, bilo je i napornih, bilo je svega. Ma, normalno, pa život kao život. Ja samo da vidim, da li imamo opet neko uključenje? Halo? Halo? Dobro veče. Dobro veče. Recite nam vaše ime i odakle zovete. Ovde Dejan iz Beograda zovem. Dejan iz? Iz Beograda. Iz Beograda. Recite Dejane, da li imate neko pitanje ili želite da pozdravite naše goste? Pa ništa, želeo bih da pozdravim sve goste u studiju, da pozdravim voditeljku, da kažem da je večeras mnogo lepa i šarmantna. Jao. Da, i da čestitam Mikiju rođendan. Hvala, Deksi. Da kažem da je mnogo dobar čovek i mnogo dobar drug i da samo tako nastavi u životu i da će sve biti u redu. Da pozdravim njegove roditelje i to je to. Hvala Dejane. Dejane, isto prezime vaše zbog nagrade, prezime? Pejović. Pejović, je li tako? Da. Hvala Dejane puno. Pogotovo za kompliment za mene, pa Miki. Da, naravno. Ja sam dobila kompliment. Tek si poznat po komplimentima, pogotovo Dona, ti večeras ako ne bude neka ekskluziva. Pa ne znam, vidiš njegovi drugovi Boga mi mali puno maka. Samo ne znam koliko drugovi imaju godina, malo sam mater. 25, 7 do 30. Taman ne mislim dovoljno. Jel taman? Taman dovoljno, da. A i drugo je fino ovako izgledaju, moram da priznam. Samo zamoli one tamo za one devojke što pitaju za Jocu, slobodno mu ključe. A nemoj se ljutiš, pa šta? Joca dobio igračku. Nego, Hasane, pošto Zlatu čuvam za kraj, kao Zlata naša emisija, ako nemaš ništa protiv, ne smeš da imaš Zlatu za kraj, a da, pošto već, eto imamo, još samo 15 minuta. Pa malo li je? A malo li je? Neku pesmicu, a? A što ne bi mogli? Miki, hoćemo li svi na noge lagane, ponovo? A što ne bi mogli? Zaslužili smo. Ajde, Pejiću. Kad smo već produžili na 2 sata, hoćemo? Može. Idemo. Ajde. Treća pesmica. Kičma moja. Kakva kičma sad. Plavim okom nežno si gledala i bez reči sve mi jasno beše. U tvoj pogled siguran sam bio, oprosti mi jer svi ljudi greše. U tvoj pogled siguran sam bio, oprosti mi jer svi ljudi greše. Jedino mi ostade od svega da se bojim da te zaboravim. Što si dušu zagrijala moju, crna ženo s očima plavim. Što si dušu zagrijala moju, crna ženo s očima plavim. Neću više u sve da verujem, pogled oka dušu ti otkriva. Nisam znao da mi toliko značiš za sve vreme dok si moja bila. Nisam znao da mi toliko značiš za sve vreme dok si moja bila.
jedino mi ostane od svega, da se borim da te zaboravim. Što si dušu zagrela moju, crna ženo sa očima plavim. Što si dušu zagrela moju, crna ženo sa očima plavim. Kad bih mogao ponovo da vratim onaj pogled zaljubljene žene, tvoje su ga odavale oči, što ga sada zaklanjaš od mene. Tvoje su ga odavale oči, što ga sada zaklanjaš od mene. Jedino mi ostane od svega, da se borim da te zaboravim. Što si dušu zagrijala moju, crna ženo sa očima plavim. Što si dušu zagrijala moju, crna ženo sa očima plavim. Want a Pepsi? Sure, okay. Yeah. It's only free. We'll play you for them. Okay. Yeah. Check it out, y'all. It's a brand new style. We bout to score the goal to make the crowd go wild. Gotta put it on down to a freestyle thing. We bout to celebrate it like we won that ring. Now anything can happen on the field. In fact, we gon' break it on down in this freestyle rap. It's where you at, y'all, not where you're from. When we move into the music, it ain't nothing but fun. We'll rock it so thorough with this hip-hop drum. Let's pass the good vibes till the ballin' is done. I rock to the fullest of my abilities, cause life offers endless possibilities. Tablete za muškarce. Potencijal. U svim apotekama. Evo nas ponovo u studiju, bližimo se našem drugom satu, još 9 minuta, boga mi imamo, a ja zgrabila ove čašice ovde, vidi Zlato šta sam dobila. Ekstres, stvarno. Vele prodaja pilot, ja od Sneže dobre vile dobi šoljice za mog budućeg supruga da ujutru pijemo kafu. Kako to izgleda kad muž i žena ujutru piju kafu? Mogu i tebe da pitam. Super. Pa ja to ne znam. Brak je jedna lepa, kako bi se izrazila, jedno lepo druženje, ako znaju dva čoveka, dvoje ljudi u stvari da se prate. Da li se sećate kad ste se upoznali, ste pili isto kafu? Ili je bilo turska, nes, ili je bilo slađa, gorča, ili meni stavi malo šećera, a meni... Ja ne pijem kafu, ne pušim cigaru. Kafu ne puši, a rakicu onako. To je nekad bilo, prošlost. Kad nisam pio danas i pre 7 dana, zadugo neću piti. Svaka čast. Zato je vreme da se posveći umetnosti. Dosta sam... Ne, što? Popio je nešto. Pio kafu. Šale nije pio za moj... Nije pio za Vulki rođendan. Da, zato je grad padao. Grad je uče padao, pa Nego, da li bi ti imao još neko uključenje? Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Imamo... Recite nam vaše ime i odakle se javljate. Javljam se iz Zemuna. Zemunka. Zemunka, fina. Da, bome. Ime? Rada. I da, bome, hoću da pozdravim Hasana Dudića i njegovog sina i ovog malog Jovana, a Zlatu posebno, jer stalno pratim njenu karijeru, a
Hasan mi se nešto ulenio, vrlo malo se pojavljuje na televiziji. Jel ti kažem ja Hasana? Ja samo dolazim na televiziju kod prijatelja. Trebao bi malo više da i on se pojavljuje i lepo komponuje, lepo peva, dobar je čovek i svaka im čast na slozi, na ljubavi, da Bog da 100 godina živeli. I vi nama. Hvala vam puno i vašoj familiji sve najbolje. I pozdravite mi malog Jocu, on je mnogo meden. Evo je, Luka je tu. Sladak je. Rado ste za to što ste rekli da se Hasan ulenio, mi ga stalno nešto teramo. A ja lepo kažem. Sad sam prekinuo da, i upravo je gospođa što se u stvari ljudi žele Hasana, ljudi su te se uželili. Nemoj da se kriješ. Ne, stvarno morat ću sad da se pozabavim sa time. Počeo sam da radim, dosta lepih pesama sam napisao, ali pravi pesama. Evo sad sam bio na Zlatinom albumu, jedan od producenata njene ploče, evo sad Šabanove, iako Bog da i moje. Tako, to je ovako, bit će, ja mislim da ću ovih dana da krenem, da odradim bar pilot jedan, da snimim 2 do 4 nove pesme, sa jedno 10 mojih starih hitova, ili ću možda uraditi 4 nove pesme i 6 obrada mojih hitova. Vidjet ću, u stvari... Hoćemo mi biti među prvima da to objavimo, da čujemo to. Da možemo, da smo zaslužili, Hasan. Pa jeste, Bog. A da šta ste vi svi zaslužili, dragi moji gosti? I još poklona, Ja ću zamoliti Nikolu Petričića, inače i našeg producenta. Evo, pokloni od Pepsije. Pepsi je inače naš generalni sponsor, evo, već dobre 2 godine. Nikola će biti i naš menadžer. Jel' tako? Pričali smo malo. To se kaže pamti pa vrat. Slobodno pogledajte šta je Pepsi spremio. Hvala Niko. A Nikola bi nešto treba da kaže. Ja bi još nešto da kažem, evo tu malo da sedem pored. Samo izvolite. Druga. Slobodno, Nikola, pridruži nam se. Ova emisija koju gledamo, koju pratimo, naravno, ona je pre svega porodična emisija, što dokazuje naravno večerašnje vaše gostovanje. Ali ujedno i emisija koja reklamira magične napitke. Dakle, pored potencijala, mi naravno promovišemo jednu lepu priču kad je u pitanju Pepsi. A ono što bi još mogli da iskoristimo, naravno da spomenemo i našeg sponzora za frizurice. Hasan i ja ćemo matursku frizuricu da rešimo vrlo brzo, tako? Pošto je sad matura, to je naše vreme, da idemo na maturu. A naš sponzor tako poklanja 3 frizure za slušalce koji se najbrže jave, nek ostave znači kontakt u režiji, pa ćemo onda moći da se sredimo. Nikola, hvala ti što si me podsjetio, a ja naravno moram da kažem, evo, izlatit ćemo, pošto je jedina žena trenutno ovde pored mene, ja samo da vidim, to je frizerski, naravno sigurno se pitate ko mene sređi, moju šminku, moju frizuru, mada je Zlata rekla da sve radi sama, ali nikad se ne zna, Zlato. Ništa nije na odmet. Što je besplatno, što je džabe i Bogu je drago, ponekad pogotovo ako se dobro radi. U pitanju je salon lepote Goca, evo, vam nudi kompletnu negu tela i kose, mada Boga mi Zlati ne treba nešto, misliš povremeno, može, tretmani lica, masaže, depilacije, solarium, pedikir, manikir, nadogradnja noktiju, pa može Zlata, nadogradnja noktiju, tetovaža, to... Dobro, za sada. Nismo za tetovaže, dobro. Šta piše s druge strane? Salon lepote Dragana, Karadžorđeva 56 Šabac. Evo, Hasan reklamira svoju suprugu, a mi ćemo reklamirati našu Gocu, koja uvek sređuje moju frizuricu i moju šminku. To je Bulevar Mihajla Pupina i u Biznis centar, naravno, lokal 41, telefon 311-8150. Ja ću ovo pokloniti Zlati. I naravno, Nikola, rekao si 3 prva gledalca, tako, koji se jave? Da, 3 prva gledalca koji se jave, ostavit će svoje kontakte u režiji i onda će dobiti maturske frizurice. Hasan i ja smo se već dogovorili za maturu, tako da... Ivice? Ja ću na nulu. Da, na nulu, da. Mogli bi da se dogovorimo za matursku. Nikola, hvala puno. Hvala i vama, vidimo se sledeći emisiji, prijatno se ne. Nadam se da vam se sviđa vaši pokloni iz Pepsije. Ekstra, prva liga, ja sam prezadovoljan. Ja sad samo, evo imamo još 2-3 minuta, Zlato, ne bi li mi pohvalili napokon tvoj novi CD, pa da malo čujemo ko je radio na CD-u i naravno da čujemo još poslednju pesmicu za kraj. Onako, ništa ne, avioni, kamioni i tako dalje, ljudi koji to slušaju, koji prate, a već su se upoznali, evo sluša se i na radio stanicama i prisutna sam dosta i na televiziju, znači za nekih, koliko imam, pa meseci i po dana kako se pojavio CD, da, ja sam znači prezadovoljna,
Želela bih da pozdravim sve svoje saradnike, jer su prvenstveno mnogo dobri ljudi, a da ne pričam o muzičkom delu, znači zna se ko je Bane Vasić, Angie Mavrić, onda je Miladin Bogosavljević koji mi je napisao sve tekstove i normalno glavni i odgovorni producent Hasan Dudić i normalno za Mega Sound i ja pozdravljam ovog puta mog direktora Miću Nikolića, da, koji je savršen kao čovek, koji je na prvom mestu, drugo je muzičar, mislim, ako može, da se kaže od 1 do 10, onda je to 11. Tako da, prezadovoljno su stvarno ok, meni ono gde treba da radim, zavrtelo se već pesmice, pogotovo ono, sada se često ono, Leptirić. Da, Leptirići, bravo. Evo Ivica već zna. Kad me zove neko, niko mi ne kaže ono, Zlajka i tako, pogotovo od mojih prijatelja, Leptiriću i tako. Dobila sam novi nadimak. Dobila sam novi nadimak, da. Tako da jednostavno, ok, sasvim sam zadovoljna i mislim, nisam pogrešila što se sve ovako desilo. Mi ti želimo puno uspeha sa ovim novim CD-om, samo da vidimo, ja mislim, imamo opet neko uključenje. Halo, da li se čujemo, dobroveče? Halo, dobroveče. Recite nam vaše ime i odakle se javljate. Jelena iz Beograda. Iz Beograda, ime? Jelena. Jelena, recite sada, imate li neko pitanje za naše goste? Ovako, prvo pozdrav za celu ekipu tu, za voditeljku. I ne znam koga bi prvo pozdravila. Ovako, puno pozdrava prvo Zlati i da joj kažem da divno izgleda, jako je jedna sveža baka. Puno pozdrava Hasanu i najviše pozdrava tom malom anđelu sa garavim očima. Johanu Štratas. I evo Mikija bi posebno pozdravila, pošto je moja sestra Mima pre par godina sa njim pevala jedno kraće vreme i prenosim eto pozdrave i sa njene strane. Hvala lepo, kako se sestra zove? Mima. A Mima je, ja sam tad počeo da sviram, mi smo zajedno počeli da... Jeste. Eto, Miki sve radimo. Puno pozdrava za sve vas u studiju i želim vam svima sve najlepše. A mi za vas imamo iznenađenje, ako ste slušali, znači besplatan tretman u salonu Lepote Goca i u Biznis centar. Samo ostanite na vezi da zapišemo vaše telefone. Važi? Važi, hvala puno. Hvala i vama puno, prijetno. Samo ću ja da se nadovežem na ovu vašu priču. Poslednji minut. Da, samo da kažem, za Mega Sound snima sada i kralj narodne muzike Šaban Šaulić. Jel da? I mogu reći da ekstra ekipu Mega Sound ima. Jaša Rahmedovski, Zlata Petrović, Šaban Šaulić, Enes Begović, Acko Nezirović i moja malenkost i ja se nadam da ću ovih dana za njih da snimim. A morat ćeš. I pozdravljam. Zlato, kaži. To je firma koja gaji pravu narodnu muziku i modernu muziku, ali mislim da će biti vodeća. Toliko sam. Ja samo za kraj, evo, bukvalno poslednji minut da se zahvalim mojim gostima. Hasane, po drugi put, puno hvala. Vidjet ćemo se nadam se i treći put, bit će to treća sreća sa tim novim CD-om, ako može. Ako Bog da. Zlato, puno sreće sa najnovim CD-om. Hvala ti puno, jako si dobar domaćin. Hvala. I ja tebi želim trudila sam, imala sam tremu zbog vas, ali... Dobro, to je normalno i to je super kad ljudi imaju tremu, znači imaju odgovornost prema svom poslu. Želim ti da nađeš srodnu dušu i da budeš srećna. Već sam našla, samo da dođe svojim avionom. Jesam zaista. Hvala ti, Vera. A kad dođe do svadbe, bit ćete gosti. Bićemo super. Miki, puno hvala. Hvala s vaše strane. Hoćeš doći ponovo? Uvek? Uvek, zašto da ne, baš smo se lepo osjećali u emisiji, emisija onako opuštena. Tebi su Boga mi najviše pozdravljali ovdje, ako si primetio. Eto vidite, nisam se nikom ni hvalio, nisam, baš stvarno nikom nisam nešto ni spominjao da mi je rođeni i da ću da dođem da budem gost. Sad kad budu reprize, svima javi da gledaju. Da, obavezno, da. Kad je reprize? Reprize su utorkom, evo da se pogledam, utorkom u 2 i nedeljom u 9:15. Koliko ja znam, a može biti još neka, kako smo krenuli ovako da produžavamo. Jovane, puno hvala, vidimo se ponovo, ti se sviđaju igračke? Jesu super? A dođeš ponovo, ima još. Zahvalimo se pilotu i Pepsiju. Zahvalimo se pilotu i Pepsiju, naravno.
Ivice, puno hvala, ti ćeš nam biti uvek tu, naravno, Adonis uvek sa nama. Ja naravno da se zahvalim, dragi gledalci, vidimo se sledećeg ponedjeljka uživo, naravno, televizija Kopernikus u 8 uveče, ne propuštajte da nas gledate. Veliko hvala našim sponzorima, tu je generalni sponsor Pepsi, tu je naš Potencijal, naravno, veleprodaja igračaka, predivnih igračaka, Pilot. I za sam kraj, Zlato. Pa leptirići onako, neka se svima deseti leptirići, pošto je ovako proleće. Meni su se desili. Pa super. Za sam kraj, volim vas, ljubi vaša Dona i za sam kraj Zlata. Ćao. Ajde, umetnici. Ajde, tatina dečica. Tatina dečica. Ajde, kure. Thank you.